Dobar dan ljudi, danas snimamo jedan klip u kome ću da komentarišem malo o youtuberima. Pa hajde da krenemo. Prvi youtuber je ovaj pored mene, što mu je Dado Gamer, imat ćete link u deskripciji za njegov kanal. Ima tek dva klipa, tek je počeo. Ja već imam malo više. Ja imam 3000 subscribera. Pa dobro, nema veze. Nije ništa važno. Drugi je Veljko Veksi Games. Znači imate ćete iza njega link u deskripciji. Ima 17 klipova. Nije, ima više 40, ja imam 17, evo ga 18. Znači imat ćete link u deskripciji za njega, za njegov kanal, da. I Miljan Kujović. Da, Miljan Kujović. 40 subscribera. To već on od toga daleko. Znači, iza njega imate, dobro, ne veze, iza njega imate link u opisu klipa za koga, Serbian Games BL kanal, za mene najbolji kanal. Serbian Games BL ima jedno, ako nema 2000 klipova, već 2 godine snima, ja ne znam. Znači, imat ćete za njega link, njemu subscribeujte svima, šerujte, lajkujte, imat ćete i za Full TV-a, da. I on je ekstra lik, jeste. Imat ćete za i Cileta, kako ću ja da stavim ovo sve. Dobro, ja ću se potruditi. Možda nećeš da neki da staviš, ali samo ukucate Veljko Veksi Games i naći ćete ga. Ili Veljko Stanković Dado Gamer. Da, znači prosto je, ali ću ostaviti ja linkove, znači možda ne ostavim za nekog, ali to će biti u redu, sasvim u redu, znači... Izvinite što Alex se sad opet stavio ovdje u ruku. Vidite, ja se vidim. Ja se vidim. Ljudi, to će biti sve što se tiče ove epizode. To je mutno i to je ekstra. Čekaj da